Ovo je danas prank, znači, posle toliko dugo vremena... Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. U današnjem videu gledat ćete nešto veoma posebno. Evo ga Tobi, da vam pokažem njega na kratko, a posle ćete vidjeti sve ostalo u sljedećem videu što se njega tiče. Možda ste gledali, možda niste, ja ne znam, inače da krenem da pričam sa ovim. Vezano za to. Ovo je danas prank, znači, posle toliko dugo vremena, imali smo jedan prank do sad na kanalu, a ovo je drugi prank. O čemu se radi? Petar treba da ide u Crnu Goru na jedan kao kamp. Treba da idu na putovanje, igranje fudbala na brodu. Ljudi, ubacit ću vam slike, to je stvarno prelepo. Ja kad sam vidjela, ja sam se oduševila, znači maštala sam i ja da odem na takvo mjesto, zato što znate koliko je tu divno, lepo igranje na brodu, zamislite. Na brodu idete igrati fudbal. Prelepo. Uglavnom, vidite ga. Uglavnom, što sam htjela da kažem. Mi smo htjeli da napravimo jedan prank, tata i ja, da njemu kažemo da neće ići. Jer se on toliko dugo nadao, on nas je molio, svašta nešto. I sad je vrijeme došlo da mi njemu kažemo da on ne ide. Jer mi smo dugo vremena čekali da on napravi neku malu glupost, znači nešto, bilo što malo, što nije nešto puno. Zato što u posljednje vreme nas je nešto zezao, pa dalje je tu pubertet ili dalje, ja ne znam, ali sve kao nešto zeza, pa podbada, čačka vamo tamo. I jednom se ja nešto naljutila i tata, i onda smo mi odlučili šta da mu uradimo, da mu kažemo da ne ide. I tata mu kaže da ne ide. I sada vi vidite reakciju koja će biti njemu. Tako da, ajde sad da pogledate reakciju, kako je on reagovao i šta se sve tu izdešavalo. Petre, hoću da mi kažeš zašto si tužan danima. Tužan sam zato što gledam reakciju tebe. Da ćeš mi dati da idem u Crnu Goru. I? Sve nekako imam nadu. Verujem da je moguće. Ali... nekako... ko da nije, ali... ja verujem da jeste. Ti znaš zašto sam ja tebi zabranio da ideš u Crnu Goru? Da. Zato što... si nezainteresovan za... mnogi stvari u našoj porodici i zato što nisi skoncentrisan dovoljno. I šta misliš, da li sam pravedno presudio kada sam ti rekao da ne možeš da ideš sa svojim timom u Crnu Goru? U tebi jeste pravo. Mislim, jeste pravo. Teodora je rekla da će svoje pare koje je skupljala sebi da stavi protezu, da će da tebi, molila me da tebi plati, da ti ideš za Crnu Goru. Tebe sestra baš voli. Da. A ti znaš da je čarkaš, da je diraš. Da li ona zaslužila možda tako tvoje? Ne, uopšte. I kako se onda nadaš da ćeš ići u Crnu Goru? Ja sam imao veru, molim se, ali... Zašto se moliš da ideš u Crnu Goru? Maltretiraš Boga zbog takvih nebitnih stvari? Ali taj doživljaj
ću jednom imati zato što neću moći više sa tim timom da... To mi je možda poslednji turnir da idem negde sa svojim timom i prijateljima i tako. Ali ne, Teodoro nije ništa zaslužila, zato što je ja nekad zvezao. Ne znam, ja ti želim od srca da se popraviš i da sljedeći put kad budeš išao sa svojim timom da ideš i da ti bude tamo lepo. I da se lepo provedete i... Šta drugo da ti kažem? Reći, ako imaš nešto. Ali neće biti drugi put. Kako neće biti drugi put? Neće biti isto tim, neće ništa isto biti, neće se igrati na brodu. Neće se igrati na brodu? Nije do toga važno, znači, gde se igrati. Znači, ti hoćeš da ideš da se igraš na brodu? Ne. Nego? Biće neki drugi tim. Biće neki drugi trener. Ali neće biti isti kao i ove. Neće. Možda si upravo svojim ponašanjem propustio priliku Montevideo. Možda bi ti baš bilo kao u tom filmu. Avantura. Tim. Pobeda. Trofeji. Medalje. Ništa, Petre. Više sreće drugi put. Ali, želim. Tata tvoj tebe voli i svi te volimo. Nemoj to da zaboraviš nikad. Bez obzira na sve. O, tata... Nemo da misli da si tužan. Prihvati svoju kaznu. Neće biti drug put. Kako neće biti drugog puta, pa nećeš umreti, po Bogu. Neću mi živjeti sa drugarima, tako i... Molim te, tata. Vidiš, sine. Pričao sam deci na Vranauci kada jedan lopov krene da krade. I to je običan dečko koji uđe u prodavnicu i ukrade kesicu čipsa ili žvaki. Nikoga nije primetio. On je srećan što to ima i što ga niko nije zaustavio da to uzme. On će otići opet. I opet. On će se izvući nekoliko puta, on misli da je sve prevario. Međutim, on samo sebe zavarava. Jednoga dana kamere to snime, on ne zna. To prijave policiji, dođu njegovi roditelji, dođe policija u sred škole na čas i kažu da je on krao, pokažu snimak i posrame ga pred celim društvom. I on je jako tužan i on plače i njemu je krivo zbog toga što se desilo. I on došao kod mene i kaže meni, ja nisam to znao. Kako nisi znao? Si mora da budeš spreman. Jel, znao si da to što radiš nije u redu? Moraš si da budeš spreman na takvu vrstu odgovornosti.
da te neko pozove i da ti neko kaže da ćeš da odgovaraš za to. Teško u životu da se pruže druge šanse. Meni kao roditelju cilj da tebe naučim druge šanse da ne postoje u životu. Zvonite telefon, javi se. Dođi vamo, sedi ovdje. Uključi. Speaker phone, pusti. Halo? E, ti, čao. Dobar dan. Šta radiš? Ništa, evo, pričam s ocem. A, kaže mi, što ne dolaziš na trening? A, nisam bio tu. A, nisi bio tu? Dobar, Peti, kako u školi, dobro? Pa jest. Se spremaš danas, idemo na utakmicu, znaš? Da. Dobro, a kaži mi, jel se spremaš za more? Pa ne. Što? Pa nisam toliko bio dobar da bi zaslužio. Pa znamo, a bi volio ti da ideš. Kako ti neće ti ideš na more? Pa najvjerojatnije. Što neće ideš? Pa čekaj, pa tata. Pa ki tata te prijavio još prošle nedelje, rekao mi da ti ideš. Ste ozbiljni trenerom. Ozbiljno, majke mi. On me zvao prošle nedelje i rekao mi da ideš na more da te prijavim. Ja sam te upisao. U redu, hvala vam. Vidimo se. Ćao. Doviđenja. Si ozbiljno. E, ipak postoje druge šanse u životu, a? Ideš u Crnu Goru, još prošle nedelje sam te prijavio, ja. Znaš? Sad znam. Dođi, ali. To je mali znao. Ja nisam znao. Teodore, mama su znali, znao je trener. Samo ti nisi znao. Plačaš tu danima, kukaš. Oooo, ko je tebe dirao. Me daca pita, da Petar ide u Crnu Goru. Pita me, ne mogu da verujem da... Pita me, Petar ide... Jel ide Petar u Crnu Goru? Pita me danas daca. Šta kažeš, Petre? A zašto? Pomorali smo da snimamo ovo kako smo te prankovali. Šta te briga? Bitno je da ideš u Crnu Goru. Ali... Ideš pod jednim uslovom, da tamo snimaš kako je na brodu i da poslije drugarima pokažeš. I podeliš sa nama to nevjerovatnu avanturu i to nevjerovatno iskustvo. Hoće. Dogovoreno? Da. Kako se reći? Čekaj, malo pre si bio mnogo tužan. A sad si mnogo srećan. Kako je to moguće? Ne znam, i dalje mi noge ne razumijem. I dalje noge utrnule, a? Da. Si vidio? Ista situacija, ista soba, isto sve, malo pre si bio u paklu, sad si već u raju. Koliko je čovjek srećan i sve to. Ona treba puno da se zanosi. Zato što sve može da se promeni. Biće to sve dobro. A dođe za Zagrebu. Šta si se umusio, a? Šta si se umusio? Umusio.
subscribe-te se i lajkujte, please.